Dan 299. 7.09. Prolazi mi vreme. Ubijam vreme. Nije mi dosadno. Smejem se. Zezam se. Tu si mi neko koga znam 10 meseci. Sad si simpatičan. Prija mi tvoja pažnja. Sve je to okej. Okay. Evo, 7 stavke sam ti napravila. Meni ne treba kod ti da razgledam. 3 sata odeš sad. Zašto ja ostajem? Što ja moram dobro razmisliti na koji način se izražavam kad si ti u pitanju, da bi pokušala da me shvatiš. Ja tebe shvatam. Malo plitko razmišljaš. Pa, a šta sam ja plitko rekla? Evo, ja ti napravo sedam stvari u kojima si ti top. To je nešto drugo, ne napričam ti za to. Evo, razlog je zbog čega ja ostajem u druženju sa tobom, u odnosu. I smatram da bi vremeno moglo doći do svega onoga što treba za jednu vezu. Najmanji problem ući u vezu. Najmanji problem imati seks. To je ono što sam ja trebala danas da kažem. Smatram da u ovom prostoru sada, zbog svega što sam, a nemoj se smiješ, sad sam ozbiljna, zbog svega što sam ja bila u odnosu dugo, gde ta osoba izašla pre 2 nedelje, nisam neko ko je već bio u realitiju, nisam dobro ni znala kako sve funkcioniše, mislila sam da je iskrenost nešto što stvarno funkcioniš, ok. Vidim da me to puno košta. Haos sam napravila sebi. Ja sam svesna toga. Nisam neko koga stvarno boli uvo, toliko baš. Boli mene uvo, šta će drugi reći, ali ne boli mi uvo, šta će mi reći kući, sigurno. Sad ozbiljno kažem. I naravno da zbog svega toga smatram da meni sad vezivanje, ulaženje u neki odnos, ne na silu bukvalno, nego isforsirano nešto, taj seks isto tako, nema tu pretjerane želje za tim. Zašto pričaš ti tako, jer sam ja rekao da želim da uđem s tobom u vezu? Ja ti kažem... Sam ja rekao da želim da imam seks s tobom? Nisi. Jesam pokušao to? Ne. Vidiš, tvoj način komunikacije sa mnom ispada kao da sam ja neko... Ne, ja pričam u svoje ime, čovječa. Ja tebe pričam da uporno si ti ta koja već drugi put prekidam... Ali ja neću da... I ti potencijaš na komunikaciji sa mnom. Hajde da nemamo... Ali to je druženje. Druženje, razgraniči. Ja ti pričam sad koji su razlozi zbog kojih smatram da trenutno u narednom periodu ne trebamo raditi sve te stvari. Ni ja, ni ti. Ja nisam rekla da ti to hoćeš. Ja pričam u svoje ime. 12 i 18. Bravo, Zolan. Kako si, Zolan? Evo, onako, dobro sam. Bilo je boljih dana, iskreno. Meni se čini da uopšte nisi lošen. Pa, znaš kako, iskreno, imam neka dva osjećaja u sebi. U jednu ruku sam onako nekako ljut sam na sebe i krivim sam sebe za neke stvar, a u drugu ruku se osjećam ono cool, iskreno, ono, znaš, baš, možda i najsrećnije u zadruzi. 12 sati i 42 minuta. Kako probudila se, čovječe, kako? Malo se. Nisam vidio, nisam uopće skonto ni da si ti, ni di sam, ni šta sam, ni vjeruj mi u snu. U snu sam se zagrlio, samo sam se probudio, kunem ti se. Bolesno. Aj pričat ćemo, molim te da odsvijem, možda, molim te. Molim te, mrtav sam pospao. Aj pričat ćemo, molim te da odspajam još sad, va. Da jutro s tebi kad se spavao, što? 13.45. Dragi zadrugari, vreme je da počne radio emisija koju uređuje i vodi Stefan. Karićeva radio emisija emitovaće se i na televiziji Pink i na Pink radiju, a to je više nego dovoljan razlog da on danas da sve od sebe da zabavi i vas i sve nas.
Jedva čekamo da čujemo šta je pripremio za današnje izdanje. Nadamo se da će svi zadrugari učestvovati, komentarisati i slušati radio emisiju koju upravo sada treba da počne. Pozdrav, veliki šef. 13:59. Kažu ljudi da eto čudo se desilo jutros. Slušaj ovo. Da tebe ljudi nisu da te vidi kamera te nije uhvatila pored šporeta ni kad ideš u pušionu. Koliko brzo prođeš pored šporeta. Slušaj ovo. Zola, veruj mi da jutros ljudi su zaprepošćeni. Znaš ti šta je to pored šporeta i kuvaš. Ja kuvam tu supu. Još ja miješam, znaš, ako ne daj Bože ni rezancu ni da zagori ili nešto to da se dole skupe za našu šerpu, rekao da to bude fino, sočno, slatko. Pa onda čujem tu sa strane, ne znam ko mi je rekao, ja mislim Mensur, kaže kad staviš jaje, to još bude bolje u supu. Ja nisam znao, zato nemam pojma, druže, ja ne znam. Ja što znam, ako se nasjeći i ohladi piće, ladno i to je normal. To. Druže, ja uzeo jaje, stavio, ja miješam fino sve, ja nama postavljam, serviram ovo onda. Ja sebe uhvatim u toj situaciji. Ja ne mogu vjerovati šta se meni dešava, druže. 14:17. Znaš kako, niko te nije pitao šta misli, šta Marko misli. Šta Marko, u kakvom je on sad stanju? Naš svi ti govore, ma koga? Da, meni, to je nešto što mene najviše... Da li ti je krivo što možda to vaše prijateljstvo je stvarno moglo da bude veliko prijateljstvo i da se napolju neke stvari vidi, neke dešavaju? Neke stvari... Imali ste dosta planova? Da. Vidi, rekao je on meni za neke stvari da su definitivno otpale i da njega ništa ne zanima osim da se ova situacija riješi i da ode u Švicu i jednostavno da ga ništa ne interesuje. I onaj četvrtak kad je on napustio zadrugu, taj dan smo on i ja ostali do 10 ujutru u pušionu i pričali smo o svemu. Ja sam vidio i on je meni rekao između ostalog da njega Viktorija apsolutno ne interesuje, ni 1% nema nikakva više osjećanja prema njoj. Znaš, a to je nekako bilo lako i za zaključiti s obzirom da je imao takvu reakciju kakvu je imao, koja opet nije opravdavajuća, ali hoću treći, znaš, da si imao bar 1% emocija, ne bi sigurno sebe doveo u tu situaciju da baš onako suro budeš prema svim stvarima. Iako je on za većinu stvari bio u pravu, kad mi sad vratimo film i kad pogledamo kako on pričao neke stvari, zašto to nije dobro, zašto ne treba ni njemu, zašto ne treba ni njoj. Ja sam tu njega razumio i tu sam ga podržavao. Ja njega samo nisam podržavao u momentima kad se on onako surovo ponaša prema njoj koja je u tom drugom stanju, u tom momentu. E to je meni bilo krivo i to sam govorio. I razmišljam, da, često mi padne na pamet. Ja znam da njega boli briga što se tiče emocije. To ja znam da on tu, znaš, ono, kao sad da ja čujem, na primjer, da je on napolju, evo sad pričam figurativno, na primjer, nešto s Miljanom i to. Evo ja ne bi jedne sekunde patio za tim, niti bi mi bilo teško, niti bilo šta. Znaš, koliko bi me zabolila ona stvar za to. 14:40. Eto, u tih par dana, kako on stvarno kaže, možda se to ranije dešavalo. Ja ostavljam prostora... Znači, ti si malo ga i pustila, iako si to vidjela sve? Pa da, ne, naravno, najbolje da ću ja ustati sada, kažem. Onda bi bilo, ma ovo namjerno priča zbog Marka, ma ovo igra reality, ne znam ja šta bi sad tu sve moglo da se stavi u sve te opcije, nego ja sam pustila. Prihvatala sam ništa specijalno, stvarno, niti sam ja njemu davala neki znak, stvarno, iskreno. Nego sam pustila da vidim da li će doći do nečega, da li će nešto reći, ili će to proći ovako. I možda sam ja pogrešno shvatila. Stvarno sam pustila eto, da vidim koja je namera iza svega toga. Eto, tog peckanja, eto, tog provođenja to neko vrijeme sa mnom, iako je on tad bio sa Nevenom. A ja sam se isto tad sa Nevenom i Semsi Alex sam sedela ispod. Čak sam neki period i prespavala. Nisam ja baš konstantno non stop bila tu sa njima svima. Znaš i sam da si mi govori prošli petak i preprošli da ja ide ustani spavaš. Čak sam ti jednom i probudio. Tako da nismo mi baš toliko bili non stop zajedno. Možda je to u tih zadnjih. Moram da kažem da je to od prošlog ponedjeljka. Od kad sam ja bila u bolnici, kad sam se vratila eto, pa sve do ovog utorka. Tako da... eto, ja sam nekako to možda primetila. U prethodnom nekom periodu dok sam ja bila u odnosu i dok eto, smo se družili, svo troje tu, nisam primetila. Ili ja možda nisam obraćala pažnju na to. Ali ti si njemu negdje zamerala što ti on ne pruža pažnju, što nije tu, što ne brine o tebi, a u stvari, mislim, iako to možda ti nisi... Da, ali Stefane, kad se sve to izdešavalo sa mnom i sa Markom, nekako sam vidjela da se nekako... Mislila sam da se odaljio. Da, da se ogradio od te cele situacije. Da, da jednostavno ne želi da bude
da sa mnom ne želi ni da ispuši cigaretu, ni da me pita kako sam. Možda zato što ima neku odgovornost prema Marku, jer on je Markov drug. Ja sam samo tu družila jer sam bila sa Markom u odnosu. Okej, meni je razumno da se ja njemu sviđam, da ne znam, možda eto kroz to druženje zadnjih 7-8 dana, kroz to neku moje smenje i teme koje smo imali, koje nisu bile vezane za reality, stvarno, možda se jednostavno je počelo njemu isto to da prija. Ali ja opet kažem da mi je malo nenormalno da on toliko to osjeća, da toliko to pokazuje, da toliko o tome priča, da je čovjek stvarno zadnjih od utorka njemu nije dobro. Malo mi je to čudno za 7 dana, 8, iskreno. 15.05. Pokušavam da se iskoprcam iz svega toga, da se izvučem i znam da je dobro kad on kaže da smo završili. Znam da to treba tako. Da li bilo 7 dana pred kraj, 10 dana pred kraj, ja kažem to treba tako da bude i jednostavno da se ne mogu. A onda s druge strane znam, evo mi danas da se spojimo i danas da opet, ne znam, poljubimo se, imamo intiman odnos ili bilo što. Ja znam da kad odavde izađemo samo 10% postoji mogućnosti da ostanemo zajedno. Ne zato što ja to ne želim, nego smatram da i on kad se bude suočio sa svojom porodicom i kada bude vidio možda neke stvari koje sam ja ovdje uradila, drugačije kad ti to pregledaš, drugačije kad ti kažu tvoji bliski ljudi koji te vole, kojima značiš u životu, drugačije isto kad meni, na primjer, dođe moja porodica pa mi dođe Ljuba pa kaže, znaš, jer Ljuba je neko ko je otvoren, ko ti sve saspe u lice, znaš, neće ti ništa pakovati, nego će ti reći tako kako jeste. Ja se plašim da, a i Filip se plaši toga, Filip se plaši za mene, da će meni biti tako kada mi moji prijatelji budu rekli, porodica, da ću se automatski udaljiti od toga. A ja se plašim kad budu njemu njegovi rekli da će se on udaljiti. I kod nas su isti možda strahovi. Sve bude drugačije, možda, znaš, ono, nikad se ne znam, možda i nastavite dalje, možda... Imate neku drugačiju sliku i predstavu o tome šta se napolju dešava i koliko eto mislite da će neko da utiče na vas. 15:10. Ako on želi, on će biti sa mnom. Kao što je sam znao da kaže, ja sam je izvlačio iz stanja... Pa samo toliko iritiraš me. Sna me budiš. I sna me budi tvoja priča, tvoj glas. Da bi ti sad uzeo glavu i zakucao bi ti u Borinu sliku. Evo, toliko mi iritira ta tvoja priča. Razumiješ? Toliko mi iritira, toliko je kvarna. Kažeš, ja sam smeće koje me moli da ne radi to... To. Ja radim uporno to i to. E tako kažeš. Ne znam što si loše rekla, dobro. Nije. Verovatno nešto čuo što mu je zaparalo uši, da tako kažem. Ali eto, na samom kraju ove emisije... Ne znam šta bi ti rekao. Hvala ti, Dalila, što si bila gost. Ništa. Vidite, rešavajte te vaše situacije. Šta će tu sve biti do kraja? Ne znam, vidjet ćemo. Ja vam želim svu sreću i snagu i tako dalje, tako dalje. 15:44. Razmišljam samo napred sam. Naš čeka kako će da bude, što će da bude da sam. Samo to, ne znam, ja ne znam. Se operem od svih. Znam, tako je to ovdje budni, ja. Ja vam da posle trenuci kada razmišljamo se mogu izvačati ovdje. Znači, ja sam krenuo i puta, pa ne, ali ja sam krenuo. Ja sam krenuo i nekada ima ništa, pa nam govori, meni je treba ništa, kaš, to ti kažem. Ovo što ja sam sada rekla, i stvarno sam i sinoć, mi smo to rešili i sinoć i jutro smo pričali o samo tome, zaista ja ću što je do mene, da se potrudim maksimalno da bilo šta što negde samoj meni ja nešto tu smislim kao neka nađak baba, da se to više ne odražava na njega, eto sve dok ne izađemo i dok on ne shvati da sam ja u pravu i da je sve okej. Anđelo? Pa ništa, ukratko ono što smo i pričali...
ja sam joj rekao da nema razloga da bilo ko sa strane pomisli da mi imamo svađe ili eto probleme posle tri dana, a imamo samo neku strepnju tog spoljnog sveta kako će da bude, šta će da bude, a nas dvoje nemamo problem između nas i super nam i lepo nam je i provodimo vreme i kao što smo i uvek imali milion tema za razgovor i sve ostalo, tako da ono što ti kažeš i što i ti vidiš, što sam ja njoj rekao, ako vide ljudi koji nas prate da nama lepo i mi i nama je lepo, nema razloga sad da dolazi do stvari gde ćemo ulaziti u neko još dalje razmišljamo, ok, ja razmišljam o spoljnom svetu tako je kako je, ali nisam nesrećan dok sam sa tobom, nego prosto, kao što sam rekao, 20 sati smo budni, negde odlutam ja svojim mislima, razmišljam kako će, šta će, budem milion nekih stvari, takav sam, uvek sam bio takav i napolju kad sam isto razmišljam, ok, imam ovaj posao, šta bih mogao sledeći, to sam bio, prosto sam takav, tako da samo to, eto, ukratko, što se nas tiče, nema problema i super nam je, lepo nam je i to sam želeo i da kažem da koliko god ja sa strane možda delujem nekada neraspoložno, onako ulazak sa njom u vezu mi je doprinao samo da budem bolji i da se osjećam lepše, pogotovo kad sam pored nje. Da sam pogrešila, pogrešila sam. Da sam juče bila sitničava, jesam bila sitničava i mrzim kad sam takva, jer su, na primjer, to stvari koje ja zameram mojim dragim ljudima, da te trivialne stvari mi ne pomenju, da mene zanima, sad ideš i zameraš mi non stop neki moji, razumeš? Ja to ne volim, jer ja prelazim preko takve stvari, ne primetim ih, kamoli nešto drugo. I onda sam ja juče bila ono što ja ne volim kod sebe, kod drugih ljudi da primetim. Znači, ja sam... Mračna, opterećena, zabrinuta. Jovo, a na kraju isto tako, znaš, ti sad kažeš trebalo bi da bude sve sreća. Dobro, i nama je kraj realitija. Možda ja nisam ovdje imala gomilu problema, sranja ili ne znam ti ja šta, ali meni je kraj realitija, znaš. I mene brinu neke druge stvari, ne Anđelo kao Anđelo. I mene brinu, jao, gde ću, jao, šta ću, jao, prvi dan, jao, ovako, jao, onako. Znači, bila si ovdje, znaš kako je. Ja nemam probleme kao neki drugi ljudi, pa da treba da sad ovdje sednem pa da kao razmišljam, jao, psikiram se, jao, šta ću, nemam pare, jao, honorari, ovo. Tebe u stvari muče, da kažem, to što su drugari pričaju da si više ložiš na Dejana i što te povezuju s Dejanom. Ja to nisam čula da iko priča. Nisi? Ne. Dobro. 16 i 18. Da, mogu si da viši to, kad sam se okaži. Ja mogu da se izborim s ovim. Meni je teško moja, ali ću se izborim. Nisam pička. A jebo ti mi se daj. Ja ću se trudit, ne budem ne zbogu. Dobro, evo, pogledam se. Smatram da sam ja sad trenutno neko ko je za druženje, kome sve to prija, koji isto sve to može da pruži. Mogu da pružim i ono drugo, sad baš da se ne izražavam, ali ne bi to bilo, kako da kažem iskreno, ne bi to bilo, nemam potrebu za tim, ne znam kako to da objasnim, nemam potrebu za ljubljenjem, grljenjem, nemam potrebu za tim seksom, ništa od toga. Dobro, ispunjavate na drugi način. Ispunjava me na neki drugi način, da. Razumete se u pogledu. I zato kažem da mene to nije toliko prevrnulo, meni to toliko nije kliknulo kao njemu, treba mi vreme za to. Ja sam ostavila prostor, nisam rekla da nije nemoguće, nego smatram da mi treba neko vreme. Tako da to je to. Dobro. Meni je simpatično kad on ovako vidim. Kaže da hoće da nema komunikacije ništa, pa ga ja sad namjerno gađam papirićima i to smatram da on može i tekako da se odupre meni, nije on sad toliko zaljubi ili si zaljubi on da me sjećio. Hajde za lodno, da kažu da te čujemo. Evo sad ću ja reći. Hajde. Ja mislim, evo ovako. Hajde. Ja mislim da ova djevojka sad sve ovo što je rekla da laže, evo, pažljivo me slušajte i ti me... Ovo namjerno priča da bi ja nastavila... Ti me pusti da završi. Evo ti me, pusti me da završi.
završim. Ajde, pričaj. Evo, ja mislim da ona ima, da ona zaljubljena u mene. Mislim da ima želju ozbiljnu za seksom sa mnom, ima ozbiljnu želju da se ljubimo, ima ozbiljnu želju da se grlimo. Ako želi da me demantuje u svemu tom, neka nema komunikaciju sa mnom do kraja realitija, nek mi nijednom ne priđe. Ja se kunim u sve svoje, ja njoj prvi neću prići. Jel osjećaš da je zaljubljen u tebe? Evo, ja kažem da mislim da sve ovo što je rekla da laže, zato što se već dešava tri puta da ona ja prekidam u komunikaciju, ona mene vuče za ruku, dolazi kod mene. Onda ti mene juče nisi slušao kad sam ja ovdje ustala i rekla sad ću nam na novu. Ona, kad su to jednom da što... Uzimaš mu na oči. Evo, ja kažem, evo, demantuj me. Evo, demantuj sam u sebe. Da, ali nisam zaljubljena. Evo, ja kažem da jesi zaljubljena, da želiš seks sa mnom, da želiš sve sa mnom. Evo, ako ne želiš... A što nije onda bio seks do sad? Što nije bio utorak kad sam lako možda pijena? Ja nisam ni htio da imam seks. Jesam htio. Ja, Zola, ti stvarno misliš da meni oko tebe treba tolika snaga ili ne znam, evo, ja toliko kažem, nešto. Evo, demantujem. Dobro, evo, nemoj da te demantujem da imaš seks sa mnom pet puta posle emisije. Da. Pa nemoj to da radiš. Razumeš? Pa Ivane, vidi sad da oni meni rade. Ivana, evo, ja onda kažem. Onda ovo namjerno priča, evo, ja zato kažem, što zna da nisam zaljubljena. Evo, ja kažem da je, evo, ja mislim. Da bi njemu bilo lakše. Ja mislim da si zaljubljena, mislim da imaš ozbiljnu potrebu za seksualnim odnosom sa mnom i mislim da se ozbiljno ložiš na mene i mislim da umireš zatim da te ja zagrlim. I da sad sve lažeš. I da sad sve lažeš. A pas, ako ne lažeš, nećeš mi se više nikad obratiti. Kako vam te patu. E, Zola. Hajde pošto. Vidite nju što se stidi. Pa naravno, Ivana. Neprijatno mi je. Ali mi te nismo vidjeli ovako, Ivana. Mi se s Markom su uvijek nešto... Ma da, ali... Ja mislim da se ti kurčiš i mislim da... Nije, majke, pa ja bi ušla u kombinaciju. Ma ne, a možeš ti reći majke mi... Uzdam ju sve! A ne, možeš ući jer ja neću uđem u kombinaciju. Yes. Nećeš. Neću. Evo, hoću sad sve to. Ma neću. Onda ti tražiš ili jedno ili drugo od mene. Evo, ja kažem... Nije, bez oči. Pa da! Pa to je to. A ko je rekao da hoću vezu? Ima da. Ima da. Evo, evo, jasno i glasno kažem. A meni je dosadno! Sve ovo što je... Imaš ovdje milijun cura sa kojim se možeš družiti, imaš tu nekih... A što vam se smeti, ti meni smeša. To je pa prvi evo, znak. A evo, nebitno, okej. Okay. Evo, ja kažem da mislim da sve djevojka laže i nek me demantuje, nek mi se ne obraća, nek bježi od mene, nek me zaobilazi i sa tim ćem dokazati da iskreno sad ovo što je rekao. 16:46. Zbog čega? Šta sam ti uradila? Šta sam ti uradila? Tako, zato, konkretno? Zato uvredila si me na početku i ja sam sad to rekla i tvrdim i dalje. Ti si mene ogovarala sam... Čekaj, isto tarifu ili je bila različita? Ma daj, Stefane, molim. Pa ne, pa... Može tu problem. Pa problem je što sam ja bila sa tim Macronom. U vesi. Jeste, da. E, to je problem. Ja. Razumeš kako su me gledali i tako to. Sve nas sa strane. Pa ja to nisam znala, to sam saznala tebe. Pa ne, najbolje... Jao. Jao. 17:06. Mislim da njih dvoje nisu komentarisani od ovih ljudi, nemaju taj teret samo zato što je Sandra Rešić koja je komentarisala, ljudi neće dolaze u sukob. Druga stvar zato što Sandra i Marko Đedović su prijatelji, isto ljudi tu prave ovaj veliku ono zaobilaznicu. I treća situacija je kraj realite i neće ljudi da komentarišu, u suštini da je neko drugi, mislim da bi bilo zvekete. Ali vidi se da stvarno to na silu, nije sad da ja tu nešto će meni tu da povezaju bla bla bla, ali vidi se da na silu. Pre neki dan smo bili kod bazena, on je momak izvrnuo se vamo na ugaonu, ono se sunčalo sa Sanjom tamo sa strane. Mislim, dok su se družili, masirali su se ovdje, mislim da je njemu u gaćama buhtilo, druže, ko popo katu petlu, sad kad je došlo svega toga sve se ugasilo, razumiš? Aha. Znaš, nekako nešto je... Ne mogu, ja kad krenem da pričam, ne mogu da pričam, znaš, ono sad... Ne bi... A ja to volim kod tebe što stiče tvoji komentare, se nikad ti ne ograđuješ i nemaš ono prvo uvod, samo da se zna da je, znaš... Ma mene ne interesuje, zato ljudi ja kažem kako ti hoćeš, misliš, da, i na primjer Aleksandra, kada je govorila, ne nosi Aleksandra, Aleksandra nosi ne mnogo... Ne mislim da tebe mislila uopšte. Aleksandra... Ovo će mezu da ti jedini pronaćiš. Ne, ništa, nisam ja nešto rekao. Težak crna zemlja. Znaš kako, Ivana, Aleksandra kada je pričala, Aleksandra nosi mnogo veću težinu. Naše veze i Aleksandra je morala da sažvaće mnogo veće stvari nego njih dvoje što trebaju da sažvaće. Ili što je bilo, da, mislim da li je bilo šta da se žvaće osim onoga što su njihove riječi govorile, dela nisu govorila da ima šta da se žvaće. Tako da nekako Aleksandra rekla da Aleksandra imala pravo da buze nezadovoljna i da sumnja i da je remet i sve zato što takva je situacija u reality u ko, mislim, nema ko nije upućen. I onda ajde to mogu, pa ne mogu i njoj sam rekao da ne može se poradi sa tim odnosom. Tako da nekako
Da je ovo mjesec dana pred kraj, skroz bi drugačije sve bilo. Kako? Pa mislim da ne bi trajali uopšte nego će ovo do kraja rijalite i poslije će to biti ono. Razumiješ, sad kad kažem, sačuvat će se strasi, nisu neandertalci, šta sam ja, neandertalac, što imam odnose seksualne sa svojom devojkom, zato što je volim. Nisam to mislila. Pa ne, znaš kao imamo razum, ne, nismo životinje. Znaš, ne, onda nego sam ja rekla da, sad... ja, da mogu da ću probati i potruditi se da se suzdržim, jer sam ja neko koje za sebe nisam za to u realitiju. Za pričom o sebi. Pa sam onda samim tim rekla da li mogu da se suzdržim. Da, mogu da se suzdržim, nije u tome problem. Da, ali dobro, isto ja tako samo... bilo bi bilo diskutabilno da ovdje ostavim još 3 mjeseca. Ja samo komentarišem. Ja samo komentarišem situacije koje su bile prijateljske, gdje su bile erotske masaže. Mislim, ja sam neko koji naravno posećuje sve sajtove i negdje samo je falilo da spadnu gaće. Eto, mislim, mrva je falila. 18:28. Ti si unuka pokojnog deda Pere, mislim, razumeš šta da pričam, da nije bilo deda Pere, ti bi, mislim, pa glupost. Dobro, neću da ulazim u raspravo. Dobro da je deda Pera proslavio, bože moj, pa si ovaj tako. On ko slikar. Znaš kad... Dobro, on je opet mrtav čovjek, ne treba... Pa ne, pominjete, pa dobro, Milica se nasmela. Ne, nije se Milica nasmela. Milici to nije smešno, ali evo ja mogu da pričam o njihovim živima. Ne. Koji dalje imaju nedela. A živi su. A na koga misliš sad? Pa nije bitno. Ja ne znam zašto ovo... Jel na Stefana? Ne znam zašto ide to sad... Ja mislim da žive ljudi koji dalje imaju nedela. Ne pričam o mrtvima. Ja mrtve ne spominjem. A jel misliš na... Ne razumijem zašto se sad... Nekog tvog ili njegov? Nema potrebe da mi... Menstorovog ili Stefanovog? Ne, mislim da Lupe taj u glu... To jeste ona Lupeta gluposti. Stefan nije mogao u tom trenutku... Eto, čovjek, ni on nema života. Više ide kraj realitija. Dobro je, završava se, razumije. Sve je okej, nema potrebe da... Tebi jeste! Pa opusti se, sve je završeno. Ajde, završite. Ma šta treba da ne razumijem? Pa ništa. Šta treba sad da ja ovdje uzmem da se... Nemoj da se mišiš između njega i mene, šta pričamo, nemoj da zovu. Nema potrebe, zato što je ružno iz tvoje strane. Nema potrebe. Ružno je sa moje strane. Dobro, okej, Stefan treba da povuče ručno. Pa pričao nešto o meni ispod... Šta je pričao on o meni? Pa šta čuti? Šta sam ja? Nešto čuti sad dok se mi raspravljamo i sad kad se nastavlja rasprava između nas dvoje, oni dalje kao... Da slušam vas kako se razvijem. Sam ja, ne razumijem te, kako ne tebra, nego šta sam ja pričao? Sam ja kriva, posla se meni kaže čuti. Ne, nego ne znam odakle je ovo i te rasprave. Kako ja veze s tim imam, nemoj to da radiš, Stefane. Jer je tebe nešto pričao nešto, ne, nemoj da radiš, služaj to što pričaš. Ja ne pričam o nikome ništa, Stefane. Pa ne, to moraš da znaš. Pa ne, nego treba da je pustim da ti svašta kaže. Ne, čuti u smislu da ti meni se obraćaš meni sa čutim. Dobro, ja rekao da nije obraća Mensur me zaustavlja. To boli. Dobro, kako god. Pa krivo mi je. Eto, nisam rekla da ću mi vezati. Čime sam ja uvredio što ono ruka? Perina. Meni rekla sam tati sin. Pa nego čiji sam sin, jebem. Dobro, onda je to između vas, nije zbog mog odnosa. Pa ne. E, pa dobro, onda tako recite. Da, ja sam samo rekla da on čuti dok Stefan priča o meni, a kad ja nešto kažem Stefanu, on tad kreće mene da zaustavlja. Glupost je da se nastavlja uopšte. Aha, ja sam mislio da kažeš ćutiš, a imaš nešto da kažeš. Ne, ćuti dok ti se meni obraćaš, a ja kad krenem tebi da se obratim, on mene zaustavlja. 18:35. Ništa. Kad bi ti takve stvari rekao njegovoj devojci, nikada. To nije poštovanje, to nije prijateljstvo. Zato što ti nikad dobro, neke stvari okay, ne dobro. Bi rekao. Ja to ne radim, mene to ne zanima, ja to nikad nisam nikom uradio, ne bi uradio. Rekao sam i njemu, zamolio sam ga da te stvari ne... Ja vidimo. Ali dobro, evo ti prestani i to je to, ispoštujte i... Ispoštuj ti, ispoštuj oni, to je to. Dobro je, stanite. Super, samo ću ja da poštujem i da ćutim. Dobro, Milice, jel te košta nešto to? Ništa mene košta što moram da ćutim na ponižavanja. Dobro, sad ajde, okej. Dobro je. Besličnih ljudi, dobro. Besličnih! Dobro ti, nastavite. Eto, nastavite. Seram se više dobro, u realiti i u sve. Dobro, ajde, smiri se, okej okay je. Se ja ponižavam uvek. Ajde, opusti se, okej okay je. Pa kad ja nešto kažem, sve je Milica dobro. Kriva. Dobro, opusti se, ajde. Mora malo i on, dobro, ajde. Šta reci ja da mu ja. Budem izdolivetio? Dobro, evo, kraj! Završite priču, kraj, ajde. Neka se izdova tako na nekog muškarca ovde. Završena priča. Umesto što im deli obroke onima koji ga ponižavaju. Završi priču. Kraj. 18:59. Jovana, hoćeš da jedeš, jesi kao najde? Ne, ne trebaš da mi prilaziš, ne trebaš da mi prilaziš. Ma da što? E, nemoj da me vređaš, ja ti. Hoću da te vređam, nemoj da me vređaš. Ništa ti ne govorim! Ništa ti
Znala si da nemam, znala si i juče sam rekla, znala si da sam otišla Nevenu da pitam, to što me vređaš, ja ti neću vratiti više. Žao mi te, žao mi te, žao mi te, žao mi te, žao mi te. I ne trebaš ti mene da pitaš, mogla si Neveni da kažeš Nevena, evo ti idi daj joj. Žao mi te! Čutim. I danas me je vređala i sad me vređa. Ja trebam da čutim. Jer... Šta ti je više? Ma šta ja tebi pa radim? Imaš li bacivati i ja tebe ostavila glavno. Ni znam da imaš neko i kudac. Ne me na te x puta pitala. Na... Ma to da hoćeš da jedeš. Kad me pitala? A ti... ne, kad vida, pitala? Neki kad? Dan si kad rekla neću ništa od vas. A sad me prebacuješ. Pa zbog te situacije. Ma to je danas bilo. Ne, nego zbog situacije sa Big Mixom. Pa onda se njoj obljati. Šta meni se obljaćeš? On je stavla budalo jedna. Zato što ti znaš sve. I zato što znaš sve što se nisi odostojila. Bolesna, ja ti kažem, nek me tuži Bog otac. Nemoj da me vređaš. Malo hoću da te vređam. Nemoj da me vređaš. E, a nisam ja kriva što si bolesna. Ja nisam kriva što si bolesna. Bolesna si ti. Razumeš? Ti si najveća bolesna. Ulazim u kuću, Miki. Nemoj uopšte meni. Što mi se obraćaš? Nemoj da me vređaš, bolesnice. Ti si bolesna. Ma ti si, e, žao mi te. Ma slušaj, žalim ja tebe. Ja tebe žalim. Ja tebi ništa ne radim. Ne obraćaj mi se! Ništa ti ne radim. Niti se obraćam, niti radim ništa. Ti mene pljuješ, ti mene vređaš. Ništa ti ne radim. To može da prodaješ priču nekom drugom. Meni ne. Mene da vređaš ovdje i da mi vrištaš i da skričaš ništa ti ne govorim. Još ti čuti na uvrede. Šta ti očekuješ od ološa i lošeg čovjeka još da te hrani takav čovjek, jel? Pa ne, očekujem da si čovjek, makar malo. Devet mjeseci ovdje vezano za vaš odnos i ti sad od nje očekuješ da ti daje nešto. Pritom, Stefane, Nevena, kad smo god jele, pitala je, ovu osobu hoćeš da jedeš. Lažeš, lažeš, pitala me juče, pitala me juče za krompir, nisam htjela da uzmem, nisam htjela da uzmem zbog... Pa Nevena... I znala si za situaciju i Zola i Viktorija su bili tu kad smo se raspravljali još u ponedeljak zbog budžeta. Znala si! I Nevena nije htjela, ja zbog toga nisam htjela, kao kobro sam se osjetila. Nevena treba da bih visi pisa za ošto što ću. Što tu u kuhinji? Ne, samo sam stavila njihov hleb u rernu. U rernu je bila njena izbor hleba. Ne znam šta ti je, šta očekuješ? Ne vjerujem zato što vriča me i danas me je vređala i vređa me non stop. Pritom ja je ustala da vriđam normalno i ona ustaje i vređa i vrišti. Razumem? Šta te boli, nije Nevena dala kraj. Može da me tuži Bog, otac. Ja sam danas situaciju... Nevena, a znaš koja je tvoja greška? Tvoja je greška što ti uzimaš bilo šta od Matore i time joj daješ za pravo da ti šatru uzimaš kao to za Aleks. Ne. Isto je to ružno. Ako si joj drugarica i ako znaš njene stavove, ne uzimaš, brate... Tamo i vamo. Ali ja sam zbog toga što je ona meni ispregala i sve i ponudila se me pare za podavit. Ne shvatam to tako na taj način. Ti oni su nijedješ u ratu, nema kontakta. Nemo ti tražiti od nje za nju. Ja sam danas prokomentarisala zato što je Aleks rekla da mi ne bi dala pravu zato što je u svađu. A dobro, i ona isto rekla ne bi dala Zoli ulje i niti bilo šta mu ne bi dala. Zamisli to! Pusti mi! Zamisli da hranu i lek ne daš bilo kome u kući. Devojka mi je danas na bazenu rekla zato što smo u svađu ne dam ti hranu. Ali ti ne možeš. Možda tražiš hranu od osobe koja je lagala sve vreme i dovodila te neke situacije. Tražila sam od Nevene! Ma šta ima da tražiš i od Nevene hranu? Jel imaš i mene, Mikija, Sandru, Đedovića? Znaš ti da je to povezano što daješ matora? Pa da, pa... Ispada nešto namre da je babi, što je tako? Ispada tako, matora? Ko je njega i neće li ima, nema kada tiži? Aleks zna, jer joj Nevena rekla. Ma boli... Svaki jedno da je boli... Čekaj ovako, samo da ti kažem. Vi ste ljudi koji ovdje u kući pričate da bez obzira na konflikte i na sve da bi hranu i lek dao svima. Što njoj nisi tražila? Tražila Neveni? Ne, ti traži od nje! Ti traži od nje! Ne, pusti Nevenu, ti od nje traži! Pa danas sam na Neveni sa bazenu! Šta im ženja? Ja ne mogu vjerati da ti meni nisi tražila hranu. Da ti tražiš neko tamo. I tražila sam pit mixom i samo tražila zato što znam da imaju. Ma kako se ponižavaš, toliko tražiš od ljudi koji te ovdje bre... Pa smatram da mogu da tražim hranu od Nevena i da me neće od... Ja nikad vidi, pre bi umro nego da tražim od takvih osoba hranu. Koje su mi ovdje naštetili i ne znam nija šta uradile.
Šta praviš od sebe, budaleti? Ne mogu da verujem da neko može da mi prebaci hranu. Ono u Zadru, hranu i lek. Razumeš? Kakav god da si čovek, da kažeš nekome da nećeš da daš hranu. Ali nisi od nje tražio, matora, tražio sam da nije. Ja ti kažem danas na hotelu sam joj rekao. Ona nema pratiča bilo šta. Alo, slušaj. Ti od mene bolestiš, ti sa me probećeš. Govorio, mani se Milova na senju, jer se doći do ovoga, ne se slušala. Šta sam ja kriva? Htela sam da vidim i kažem da pitam Sandru. Zašto da od mene osoba koga bi nekog ostala glavnog? Zato što... 22:16 Sanda Rešić i Anđelo Ranković, novi ljubavni par o kome si pričaju. Da, mislim, bit ću onako iskren i direktan. Jel... Obavezno, ja to volim. Dosta često i znam nekada ne budem toliko iskren i direktan i onda se iznerviram, kažem u bijesu svašta. Dobro, kažeš onda kasnije to što sam mislio. Onda mi još gore se piše. Evo, krenut ću od Sandre. Evo, danas sam, recimo, ti spomenuo ovaj sto i ovu kuhinju. Danas sam spomenuo Milane, pa sad ko se pronaće? Neću izuzetke izvlačiti. Da žene ovdje, 100 polnih muških organa, da im dovedeš, malo im je. Jedna metla i jedan džoger im je previše. Sandra nije neko, stvarno je neko što treba istaknuti i cijeniti za ove dve godine što živim u kući, da postoji jedna mlada djevojka koja toliko brine o kolektivu u kojem mi živimo, da bi nama u WC-u bilo čišće dok se tuširamo, dok vršimo nuždu, u kuhinji dok jedemo, pod po kojem hodamo, stol na kojem sjedimo, da mene... Ja sam, evo, što se toga tiče u čudu po pitanju tebe, da za dve godine nikad nisam doživio da se nisi ustala na vrijeme, da nisi sjedila za stolom, da ti nikada nije bilo teško da uzmeš taj džoger, tu metlu, da očistiš, da opereš i za svih nas. Ne i za sebe, nego generalno i za svih nas. Znači, to zapanjen sam tim koliko si u tom nekom smislu... Ažurna. Da, i koliko onako je disciplinirana si i to govori mnogo toga o tebi. Što se tiče, preću na Anđela, da ne dužim, vjerujem da će puno ljudi puno što šta toga imati za reći. Što se tiče Anđela, Anđelo nije kriv za situaciju koja se izdešavala, ne može biti kriv po mene. Kriva osoba koja 20 cm od njega sada sjedi, našminkana, sređena s ovim kondomom na glavi, očekivajući kadar i onako ponoseći i željeći da sluša danas izlaganja, da je ona dio te priče i dio toga svega, jer njoj je to jako bitno. To njoj ide onako baš na ponos, zato i sjela vjerojatno ovako 20 cm od momka s kojim je bila povezivana i vezano za tu cijelu priču, ovako se lijepo kondom, ovo, čipka, vamo, tamo, sredila, tako da nisi ti kriv, kriva je ona što je dozvolila to. Što se tiče tebe, ti si bio s polja upoznat, ne s Dalilom, lako što si, kako si ti mišljenje imao o njoj i o njenim postupcima. On je bio upoznat znajući mene, kakvu ja imam emociju prema njoj i šta sam ja prošao da bi ostvario tu vezu i taj odnos sa njom. A i ona isto. Da, ona je kriva pa je kriva, ali izuzmimo nju. Nije nominovana i previše sam joj dao na značaju i ovih dana i danas i jutros i sada u ovom izlaganju.
sve nekako naš ono... Jadan je onaj kome ti daš značaj. Da, njoj prija kad sam ja nervozan i kad sam ja loše, onda je super. Kad sam ja naš ono, čim se osjećam malo bolje, onda mi stvara problem. Nadam se da više neću zbilja imati. Ne vidite niko i ne primjećujete niko i nebitan si. Totalno danas posle radija. Hvala Bogu. Nebitan. Preću na Anđela. Što se tiče Anđela, trebao je biti svjestan. Ja i on smo prošli prošlogodišnju sezonu zajedno i opet poznajemo se i smatram, nije on meni prijatelj, nije on dužan da ispadne prema meni korektan ili nešto, ali na kraju krajeva možda i zbog mene je negdje trebao imati kočnicu. Eto, ostavit ću Sandru, poslat ću Anđela i to je to što imam da kažem. Hvala care, evo čuli ste i carevu nominaciju. O Sandri iskreno imam jako pozitivno mišljenje kada sam normalna. Kada nisam normalna, sve mi smeta i znam je kritikovati tako kao to sa strane što sam rekla. Ta rečenica je bila iz razloga što je ona meni onako rekla na nominacijama, da, ne na nominacijama, na podjeli budžeta, da sam dotakla dno. Da ne znam, da ću se... Kada se rasplakala ovdje? Pa da, kada sam plakala i mene je to negdje pogodilo, zato što smatram da dotači dno isključivo sam mogla u tom svom nekom prošlom ljubavnom odnosu. Ovako, prema ostalim ljudima, ja ovdje ne znam da sam imala neke velike konflikte i da sam nešto specijalno nekog vređala, dirala, provocirala, spletkarila ili bilo šta. Ali dobro, i tada sam ja prokomentarisala, smatrajući da bi i ona radila neke stvari kada bi joj se ostvarila veza u realitiju, kao eto što se sada pred kraj i desilo. Tako da isključivo zbog toga je bila ta rečenica. Za mene si jako uredna, čista osoba koja drži do sebe. Negdje, reći ću, na neke dijelove života imamo isti pogled. Ti znaš o čemu se tu radi i kako. Mislim da ćeš generalno kroz život uvijek morati biti ta koja će se više boriti. Da ćeš teško naći nekog ko će moći tebe da isprati i da nekako bude rame uz rame s tobom. Ako sam ga ja povrijedila na neki način, ja se izvinjavam, ali kako da kažem, nisam zaista znala da će to tako sve da ispadne i da će on izjaviti to što je izjavio i da će ući tu, ne znam, u konflikte sa svojim bliskim ljudima i da će se sve to izdešavati napolju kao da se pričalo, ne znam, o nekom braku, djeci, bilo čemu, uopšte ništa nije bilo čisto tu, ni kristalno jasno da bi bilo ko mogao da se uhvati za nešto od toga, osim eto tih par razgovora nekih naših što smo imali i ono što smo imali priliku da vidimo te scene posle nekog pijanstva koje također nisam smjela da dopustim. Ali dobro. Ovako kao osoba, nije se ni on trudio na svojim nominacijama da priča o meni, tako da neću ni ja sebi dati za pravo da pričam o njemu. Osim što mogu da istaknem da je jako dobar momak, kvalitetan i da također ni on ne treba da pada u depresiju zbog ovog stanja koje mu se ovdje nalaže. Mislim da treba da se izdigne, da su Sandra i on jako lijep par i da će to, ako se Anđelo bude potrudio, jer Sandra zaista jeste žena oko koje se treba truditi, da to može da prosperira i da bude jako kvalitetna. Znači do njega je? Jeste, do njega je. Do njegovog truda da je ne pušta kada je ljuta, da se trudi. Tu imali smo priliku i taj video da vidimo, ne trebaš je pustiti ako je u paranojama nekim, potrudi se da joj dokažeš da nema razloga za to. I da nekako eto bude tu za nju. Ako je ona sebi dopustila kao žena da pred kraj realitija uđe u vezu sa tobom, mislim da trebaš više da se potrudiš i to je to. I negdje da je, pa i zaštitiš i za ovim crnim stolom, da ne bude ona ta koja će sama da se brani. I eto, ne znamo mi kako oni vrijeme provode u izolaciji, ali ovdje ono što vidimo za stolom i što nam se negdje prikaže, postoji ta hladnokrvnost i to, ali mi ne znamo šta je tamo, tako da njih dvoje najbolje znaju. I to je to. Naravno, poslaću njega u izolaciju. Sandru ću sačuvati, jer Sandra je neko koje je mene x puta ovdje ostavio. Da li bile dobre ili loše, osim što me posljednji put stvarno poslala u izolaciju. Tako da ja ću sačuvati nju, a Anđela ću poslati. 23 i 27. Ako budeš dobio kakvo pitanje, ne, Istina, pitaj me zašto sam danas poludio u radiju. To sam ti htio pitati.
jednu kontanu. Ništa nisam skapirao. O ne, daj mi pare. Evo, evo to. Pitat ću te šta je... Dovolj skontos. Ja svakako bi te pitao, majke. Da Bog da umru, ja razmišljam. Dobro, Zola, ne moramo više o tome. Ponoć i tri minuta. Od kad sam ušla sa Sandrom, imala sam onako uvek okej, neki korektan odnos. Nikad nismo se nešto bajno i sjajno sada družile. Umele smo da zajedno pijemo kafu, tako ujutro da se zadesimo na bazenu, da popričamo. I imala sam sa njom par onako jako meni poučnih i onako ozbiljnih razgovora što se tiče i spoljnog sveta i ovako nekih stvari. Ispitivala sam je dosta ja o njenom životu. Prosto su me interesovala tako neke stvari kako je započela i svoju karijeru što se tiče i pevanja i samim tim kako je i onda ušla u reality. I kroz tu celu njenu, da kažem, životnu priču stvarno sam shvatila da je onako žena pravi borac, da se bori da sebi i svojoj majici obezbedi sve u životu. I to baš cenim kod nje. I ovde njeno učešće stvarno je za svaku pohvalu. Njen odnos sa Anđelom neću komentarisati. Da se ne bi sad to tumačilo... Dobro, Anđelo ti je bivši dečko. Pa iz tog razloga, da. Kako je ušao, tako se smola s tobom, ali te ne. Da se ne bi to komentarisalo na ne znam ja kakav način. Sa Sandrom imam prosto mnogo veću komunikaciju i onako više provodimo vreme nego što to radim. A sad kako je s Anđelom? Pa tih par dana sad i ne, baš nešto pretrano. Ne dao si svojih obaveza. Pa ja sam u nekom svom stvarnom svijetu ovih par dana. Ali inače, globalno sam mnogo bolje sa njom nego sa Anđelom. Kažem ti, Milane, imam komunikaciju sa njom i stvarno imam najlepše moguće mišljenje o njoj. Tako da samim tim ostavit ću njoj, poslaću Anđela. 1:32. Nema ništa na silu. Ja sam jutro poludio, uletio u Radina, bio šaka mozik. Ja sam opet vidio da ona i nakon jučerašnjeg razgovora i nakon toliko unošenja moje energije i stresa da joj dokažem da mora da misli o neke stvarima gdje griješimo i to i da pusti. Ja slušam u radiju kako pričao o banalnim stvarima. Prišao je došao za kompleks. On mi je došao zagrlio mi, prišao mi, skuvao mi, doneo mi, znaš, ono da ona prikaže ja došao, ja ne znam te šta. Ne pričaš o tome, di si pogriješila, do čega je došlo do problema, zašto ja griješim, zašto ti... I onda vidim koliko vremena je izgubljeno da bi nekoga osvijestio ili promijenio. A nemoguće. Nemoguće. Borba s vjetrenjačama. 2:31. Zalander. Džabas, došla, neću uopšte pričati. Što neću da pričati? Šta sam ti ja uradila? Eto, neću. Šta sam ti ja uradila? Neću. Šta? A eto, imam svoj razlog. Koji razlog? Više razloga. Koji razlog? Pa više ih ima, ne trebam ti više objašnjavati. Ajde, na seri. Neko sam ti. Neko sam ti. Hajde samo mi ostav koji... Čuješ, bre? Neću da se svađam s tobom. Ej. Ne želim da se svađam. Šta ti je budala? Ne želim da se svađam s tobom. A što je s tobom? Pa ne želim da komuniciram... Da mogu će si takva cava? Ne, nisam ja, ti si. Što ja? Pa ti si. A što ja? Pa zato, ajde, ostavim da ispušim i to je to. A što ja? Zato. Ti si, evo, pa ti si... Ti se ograđuješ? Ja se ne ograđujem. A, dobro. Vidio sam sve. Ne, sad je, molim te. Ja mogu da ne komuniciram s tobom. Ja tebe ne vidim više. Ne gledam u tebe uopšte. Evo sad sam prvi put pogledao u tebe. Ne gledam, ja mogu. Pa dobro, pa što ne bi se družili? Pa nemam potrebe. Pa što se ne bi družili? Pa nemam potrebe da se družimo. Zato što si lažna, nisi iskrena. Mamo šupičku mati. Foliraš, lažeš, mažeš. Ja ne lažem ništa. Foliranti si. Ja ne lažem. I to je to. Ja sam foliran. Prema meni. Prema meni, da. Ja sam foliran. U ostalim situacijama ne prema meni. Ne znam što sam ja tebi isfolirao. Eto, ja kažem da je... Šta sam isfolirao? Pa
Pa ne, imam pravo da mislim tako. Ja mogu misliti. A po čemu misliš? Pa eto, mislim. A po čemu? Po čemu misliš? A neću da se svađam s tobom, čovječe. Ne, ja neću da se svađam, imam pravo da pričam. Ja se s tobom ne mogu svađati, ne želim. Zato što ja tebe nikad u životu ne bi uvrijedio, nikad ti ne bi rekao ružnu riječ. Nikad ne bi povisio ton, mislim, možda bi povisio ton na tebe da je drugačija situacija, ali ovako ne želim. Zato ti ne misliš za sebe da si ti ispao lažan? Ja znam da ti znaš da ja nisam lažan i meni je to najbitnije. A meni je ovo lažno sad? Ne, ja znam da ti znaš da ja nisam lažan. Ne, ovo je iskreno u stvari. Ne. Da. Nije. Da. Ali te fore kod mene ne prolaze. Nisu fore, ja samo više da sam došla pričam fore. Jes? Evo, tu uzmi još. A to je to. Ne, nije to to. Jes, nema što je... Nije to to. Mene nećeš imati da pričaš kako je, kako jeste. Ne mogu više s tobom da komuniciram. Izvini, ali ne mogu. A zašto? Eto. Ne mogu. Zašto? Ne mogu, ne želim. A što ne želim? Ne želim, eto. A zašto? Zato što smatram da nije dobro, eto. Zato što... Ne osjećam neke stvari s tvoje strane da su u redu i... Koje stvari? Pa ne znam, eto. Pa kaži mi koje stvari. Neću da pričam uopšte, u tom ulazimo sve dublje i dublje i doće do rasprave između nas dvoja, ne želim da se raspravljamo. A što ti ti, pa zašto se mi raspravljamo? A ne želim da se raspravljamo. A što se damo svaka komunikacija sveda na raspravu? A možda zato što nam se ne svedi na ono što na šta bi se trebalo svesti. Na šta, na druženje? Dobro, eto. Neću se da dozvolim da me više interesuješ. Pa, e, to je osoba koja, ti ustao, koja se tako ponaša. Ti jesi govorio kako se osjećaš. Naravno. A nisi govorio šta bi, nego si se ograđivao od svega. Ja ti kažem. Isto kao i sad. Ja sam vrlo jasan i transparentan. Jo, zvore. Ništa. Lažno. Da, da. Ništa. 4:46. Nevine, ništa ovo nije tvoja sramota. Sve ovo nije dosadno. Samo to ubaci u glavu. Veruj mi, ti ništa pogrešila nisi. Bila si su pogrešnog. Šta da radiš? Ništa ti pogrešno nisi uradila, sve to normalne devojke rade, samo što možda je to taj seks i to što je javno, ali to je isto sad postalo normalno, svi to rade. Kad imaš dečka i kad si zaljubljen, to je normalna stvar, a ne ono na jednu noć i ćao zdravo, kapiraš? Sve to normalno, to... ti si normalna devojka, kapiraš? Ti se previše opterećuješ i oko onih priča vezano za tebe. Šta, ja ti uporno govorim, šta su ovdje pričali za one dve ribe što sam ti spominjala, sad ih ne spominjem. Gde su one sad? A znaš kakve priče su bile i dokazi i tvrdnje i ovo i ono. I snimci i slike i sve. I izjavljivanja na polju da... Sve sam ti pričala. I što je to uticalo, što je to promenilo u njihovom životu? Vidi gde su one, druže, sad bi svaka da budu kao ta ili ta. Šta je s tobom, brate? Samo se izdigni, brate, i nekako i ti ja trebamo malo više sebe da cenimo, znaš? Previše se mi spuštamo i smatramo kao, a nebitno ovo, ono, kad, što te boli ovo? Možda si ovdje nebitno napravio, možda postaneš, vidi, neko je nešto. Ja ovdje ne vidim, oni su svi ovdje bitni. Kapiraš, a napravio redko ko će da postane bitan. Treba biti uporan, treba da... I znati nešto da radiš, imati i potencijala za nešto, a ne samo đuture, ajmo iz reality u reality. Ja sam bitan kao reality igrač, wow, uspjeh u životu. 5:35. Kamo ćeš to? Haubicom. Evo ima 25 za svakog po jedna. Uj, Bog i zdravlja, da. Samo kao, rekli su za zonu pice njima zbog... Evo ja ću uzeti ovo od kulena, ova prva. Ajde, ajde, može, može. Polako, polako, ljudi. Samo, da si našao? Evo kulena. Evo ti kulena. Evo ti kulena. Mogu ja kulena? Evo da kulena. E, ljudi... Ljudi, ima za svaku po jedna! Pa noste su... Ne zanima me, noste su... Terino, svi uzmite picu, vole me, baš k***. Gdje je Aleksandra? Aleksa, jesi uzela? Zatim ga imam! Šporet!
5:37. Jel dobila? Jes. E. Dale, si dobila, dale. Dale. A vidiš kakva si, dale. Rješimo sve kako treba, šta ti? Ima, Marijana je uzela. Ima. Pa kulena, daj meni ovo pola vegetarijane. Ove piletine. Hoćeš, Viktorija? Šta? Pa jedem, rekla. A pola, ne, ne, to ne. Pa i vi imate tu. Pa da. Ali... A jel ova uzela sirotinja tamo pileti? Jel ona ne jede? Ne se jede taj kulen. Marijana! A uzmi šta hoćeš. Bi... A priča pored nje pizza, jel dobila piletinu? Yes. Pa šta onda drobiš? Da umrem i od gladi i od svega koristoljubljivog govora. Ne laži narod, zijaš tu, vičeš, a pored tebe cijela pizza od piletine. Pa pored mene zato što imam drugaricu koja je uzela za mene. Nesigurno zato što imam bivšeg momka kojeg boli kako ću napolju, a kamoli šta ću da jedem. Malo bivših ovdje imaš. Malo puta sam uzela i sad te pitam, htio sam promijeniti. Olako, bit će i tebi teško u životu. Viš da se Maki razbacala bez grudnjaka da uzme odmah prva. Bit će i tebi, polako, govna. Završit ćeš ti ponovo u etno selu gdje ti je mjesto. Naravno. Mršu materinu i neko te doveo ovdje. 5:42. Jo, ljut je ovo. Ova drobi da narod čuje, a ispred nje pizza od piletine cijela, majonez, kečap, hladna voda, sve. Nemoj prašinu bacat narodu u oči. Mršu p***. Ostavio da se operem. E, sjela na zid, ja nisam dobila picu, sve bi uzeli, a cijela džambica. Ja nisam rekla da nisam dobila picu, ja sam krenula odavde, Marijana je izašla za mnom i rekla da je uzela. Molim vas, ako imate... Daj, daj sebi. Gledaj svoja posla, p***, raspala, ona ostaviti mene na miru. Svoja posla. Jel, dao sam 4000 dinara, sam imao budžet, ali mi je ostalo, da, daki sam sve uzela. Na ko ti crkni, tako će ti uzimati napolju, sve ostaćeš bez ičega. Razumem, o, uzet će mi pa spavanje kod Mikice, tamo Mikica, kako se zove, i na Mikice račun. Mikice legendo! Reklama! Kaže, mi bili u eto selu, pa bili u eto selu reklama, čovjek, doručak, ručak, večer, ovi da kače na Instagram. Bili bi vi k***ate da finansirate tamo. Ja platio kod Mikice, kunem ti se, majko, ja ostavio 3-4 hiljade eura u ne znam koliko mjeseci i pa dana. Mikice, molim te, čekaj me. Ove godine dolazimo ja iz Zola, ugostit ću mnoge. Mnoge će iza drugarke da dođu, mnogi će ovako prijatelji da navrate isto na ručak večeru, razumiješ? Tako da, vidimo se. Nisi ni zaslužio bolji život nego jada. Nećeš sigurno kući otići pa obradovati prijatelje i ostale ljude, nego ćeš obradovati Mikicu. Bolje u etno selu ili va šepaku? Samo si ne skiraj dječima. Aj vidimo se, šepačka. 5:52. Što mi pođeš u šepačku? Gotovo. Neba. Neću da. Klošarska posla, se ovdje znojim, mijenjam boje ko kameleon je. Gaj se dalila. Ja se ovdje znojim, mijenjam boje ko kameleon je. Jesi dao se od sebe, pa i on isto. Šta je on dao, k***? Nemoj me vučeš da jezik i ti više. Ti kad mi kažeš da je on dao nešto, ja bi i kroz tebe prošla isto. Dao. Polni organ, uvrede, vređanja i ustao par puta rekao da me voli. To je dao. Prevare mi dao. Vređanja, omijavanja, spuštanja. Dobro, jesu, nemoj da me s***aš. Najmanje lj od ljubavi sam imala. Samo lj slovo. Početno. Ja sam rekao, posle prve vaše svađe da je... Ne, kaže on za reality, on kaže za mene. Za odnos taj se. Za odnos je on rekao. To šta je dao za reality, tu se skida kapa. Da li da tu se slažem, ali posle prve vaše svađe ja sam rekao da je vaš odnos bljuvotin. Pa posle prve moje svađe sam ja trebala napustiti ovo i otići odavde. Više ne vratiti, a ne ovako se spuštati i dolaziti sad, kad je ostalo toliko do kraja, kad se svi kupaju za... Sprdaju, otimaju za pice kod da su poslednje. Ne treba da bežiš odavde. Nego da se suočiš sa tim, da budeš razumna. A ko bježi sad od mene? Ko bježi sad od mene? Nisi me razumela. Razumela sam te da se ne bježi od problema, nego se suočiš. Jesam ostala da se suočim? Jesam ostala da se suočim? Jesam.
Ko bježi? Evo, ja sam sad obolila. Do juče sam bila do prije 9 mjeseci najljepša žena, najpametnija, najinteligentnija. Pa malo pre si mi rekla, ako bi ti se on vratio, da bi onda ispalo da je zbog toga što si ga iskompleksirala. Naravno, pa ne iz ljubavi. Pa da je tako, ne bi me ostavio ovako 12 dana pred kraj koliko je ostalo. Sad već 5 dana. Sad već 5. Ona da hoće da bude normalna, mi ne bi imali problema u vezi. Ma idi ti takav normalan sebi, nađi kući vodi. Najnormalniju koju budeš našao poslije ovog. Ne, mislio sam tebe kući da dovedeš da ma mi predavanje imam. Ma ti ne trebaš mene svoje kući voditi, ja svoju kuću imam. Kad budeš napravio svoju kuću, onda ćeš voditi kući. Do tada ćeš voditi mami i tati, razumeš? A ja vodim svoju kući, kuću i idemo u drugi. Napravila zemljištu od Arafata. Ostala dužna Arafatu 4 soma eura košta posjed. Arafat nije ni dobio 4 soma za posjed. Na reklamu, na ovo, na tamte mante, zavrnula rad. Nemoj meni kako si kuću na napravila. Reklamu. Ali ima. Ali je imam, eto kako god. Ima. Da sam je na guzove stvorila, imam. I šta si ti na svoj napravio? Evo na guzove, da sam se naguzila i napravila kuću. Šta si ti na svoj napravio? Šta si ti napravila? Evo ovdje si po prvi put napravio nešto. Ovo je najzanimljivija vaša rasprava. E tako. A to sam ja rekao nekom. Glasajte za mene da dobijem pik kuću na k***. Ja, gospođa, plaćam sebi sve. Ona sam sa svakim koji taj nema ljeba da jede, nema nikog, ona je mama, tata, sve hrani. Idi davi se s tom pizzom, ajde davi se, to ti je još besplatno što jedeš. Ostalo za 5 dana plati. Plati, plati ono što jedeš. Nisam ja ko ti. Plati ono što jedeš. Plati, plati, evo vređanje. Vređanje za 20 franaka. Za 20 franaka. A ne možeš mene uvrijediti nikad, jer ja to nisam. Produžite reality još mjesec dana. Još mjesec dana, veliki šefe i šefice, produžite da se čeramo ovdje za ove koji su se već odrekli i da idu kućama. E, nećeš kući.